Zbog lošeg vremena i čestih obimnih kiša poljoprivredni radovi kasne. Zato su ove godine najranije trešnje na tezge staropazovačke pijace stigle tek krajem maja. Ipak ponuda je solidna, a cena prihvatljiva, ali ne za sve. Što je god preko 200 dinara ovo voćem koje je tek poletelo, to je za naš standard je to užasno. Tako da, ne biste kupili po ovoj sa ceni, recimo? Sigurno ne bi. Ja sam bio isto nekad gajio voće i znam šta je, ali ovo baš sada je posebno. Pa ja sam i sad kupila. Evo, 300 dinara. Pa dobro, mislim, šta ja znam. Loša je godina, nešto baš za sve. I skupo i nije, mislim, ali jeftinije nego prošli četvrtak. Cena ovog kod mnogih omiljenog voća varirala je između 200 i 300 dinara u zavisnosti od sorti i kvaliteta, dok je gajba trešanja bila 150 dinara. Svakako na staropazovačkoj pijaci za ovo voće treba izdvojiti znatno manje novca u poređenju sa lokalnim marketima, gde je cena i preko 450 dinara. Trešanja je dobro kvaliteta, malo je kasnila, a i malo je sad kiša davi, jer je zrela, kiša se natupi, pa malo je loši kvalitet, kakva zna da bude. Ali bez obzira na sve, još uvijek je dobro. I danas nam je malo povoljnija cena nego inače. Nama cena što niža više odgovara, kupcima isto tako, ali sve zavisi od nabavne cene i od ljudi koji trešnju proizvode i od berača, koliko su berači skupi, trešnja i jeftina. Solidna je cena, trešnje dolaze iz Ritopeka, tamo gde je najpoznatije trešnja, dobro je zaštićena i lepog je kvaliteta. Ali ne znamo dok li će biti zbog ovih obilnih kiša, jer one trunu na stablu. Dobro su rodile, malo ih je mraz uništio prvi rod, ali dobro, u suštini dobro je. Kakva je cena, šta kažu kupci? Zadovoljni su kupci sa cenom. Sa dolaskom lepšeg vremena treba očekivati i mnogo veću ponudu na tezgama zelene pijace. Očekuje se da iz uvoza stigne kajsija, zatim brezkva i nektarina, čije cene će, kako kažu prodavci, biti visoke.